Dobar dan. Stigla je naša nedelja i samo naše vreme da zajedno zdravo mislimo. Kao i uvek vi, moji pacijenti i ja samo vaš lekar. Kako ste? Iako izuzmem nas lekare koji ovo pitanje zaista postavljamo uvek sa razlogom jer želimo da steknemo uvid u subjektivno stanje pacijenta, većina ovo pitanje koristi kao jedan dobar način da započne razgovor. I tako i onaj koji postavlja pitanje, ali i onaj koji daje odgovor u većini slučajeva ne očekuju da čuju ili da izgovore ništa drugo osim dobro sam, ide nekako i nastavljaju dalje. Međutim, od kada živimo u pandemiji, mislim da ovo pitanje treba ozbiljnije da shvatimo. Tačnije, treba da nas natera da razmislimo kako se to zaista osjećamo. Da li nas je strah? Koliko se mi suočavamo sa njim, a koliko možda imamo strah da priznamo da nas je strah i tražimo načine da mu uteknemo, pa makar to nekad bilo i u pogrešnim odlukama. I Sigmund Freud je govorio da nas roditelji opremaju za život kao kada bismo ekspediciju za Severni pol opskrbili kupaćim kostimima. Ja neću pogrešiti ako kažem da ove Freudove reči te kako mogu da se prenesu na emocionalnu pripremljenost svih nas na jedno potpuno novo iskustvo kakva je ova pandemija. I ono što je sigurno je da je COVID-19 te kako zaljuljao tu našu emocionalnu ravnotežu i, nažalost, neke posledice na mentalno zdravlje su neizbežne, samo je pitanje u kojoj meri. Zato mi krećemo odmah u vizitu. Ima vremena i ovakva i onakva. Sve zavisi samo od nas. Ono čega se najviše treba plašiti je strah. A to što sam sve ostavila, ponekad mi onako dođe, Bože, bisera što si blesava. Prošlo sam služi da se prisjećamo samo kolekcije neprijatnih iskustava. Zdravlje tera da se njime bavim. Veza između uzroka i posljedica, onoga što mi radimo drugim ljudima, nam se vraća. Volim da imam neke biljke pa mi su pred vratima, pa mi onda neko mazne, pa onda ja metnem drugu biljku. Iako znam da ti imaš drugačije razmišljanje na to da li je čaša do pola puna ili do pola prazna, a to mi se sviđa. Ja gledam kako da je napunim. Da 2-3 minuta da mislim na tebe. Danas sa nama u viziti čovek koji se bavi stresom i traumama više od 30 godina, psihijatar i psihoterapeut dr. Zoran Ilić. Dobar dan, dobrodošao i hvala ti što si danas sa nama. Dobar dan. Volim što učestvujem u ovoj emisiji. Sad smo pričali koliko je važno da ljudi koji se bave naukom i medicinom umeju da saopšte, a ovo je emisija koja baš poziva ljude koji dobro iskomuniciraju ono što hoće da kažu. To je za mene veliki kompliment, zaista, jer ja mislim da je to najvažnija stvar da bi do gledalaca doprlo ono što treba da dopre i da zdravlje nije bauk, nego je nešto čime treba da se bavimo i da uvek postoji nada, koju nikad ne treba da gubimo. Baš tako. Mada sam ja više za nešto što se zove vera, zato što je nada, volim da kažem, prosjak. Sediš i čekaš da se nešto desi. Ja sam za akciju i mislim da ćemo o tome danas pričati koliko je važno da svaku stvar koju osmislimo sprovedemo u delo. Ali evo, i ovo je jedna od budućih tema interesantnih, vera i nada, jer mi, ja mislim da nadu koristimo u kontekstu onoga što si ti rekao da se zove vera. Dakle, na pogrešan način. Ostala je samo ljubav. Da. E sad, nekako, sad kada si ti došao ovde, koliko god je ovde lepo i komforno, ti si na neki način izašao iz zone komfora. I sa ovom pandemijom koja je zadesila ceo svet, mi smo svi izmešteni iz tih naših zona komfora. Kako naš mozak reaguje na taj izlazak? Ma nije samo mozak. Mozak je sastavni deo celog organizma. On jeste centrala odakle sve počinje. Mi imamo jedan deo mozga koji se zove talamus. To je ovo crveno na slajdu, koji procenjuje sva čulna iskustva i šalje u centralni deo emotivnog života, u amigdalu, emotivni mozak, koja ima neku vrstu senzora za procenu stepena opasnosti. Ukoliko je opasnost mala, aktivira se kora mozga, to je ovo crveno, frontalna kora koja služi za razmišljanje, za logiku, planiranje, organizaciju, donošenje odluka i kočenje impulsa. Znači, smirimo se brzo korišćenjem
frontalne kore, kore mozga. Međutim, ukoliko amigdala proceni da je opasnost velika, aktivira se reptilski, zmijski mozak star 180 miliona godina, vrlo primitivan i služi za brzo reagovanje, za preživljavanje praktično, za napad ili za bekstvo. I mi reagujemo kao da nas juri lav, čak i u 21. veku. I sad, ta zona amigdala je prilično bombardovana u koroni. I mi smo na neki način kondicionirani, uslovljeni da se ponašamo kao da nas juri lav. U toj prvoj fazi smo izmešteni iz zone komfora. Mi ne želimo da se izmestimo koliko god nam je teško, zato što se plašimo da izađemo iz zone komfora. Prva sledeća zona je zona straha. Mi izlazimo iz zone komfora koja predstavlja neku vrstu sigurnosti koliko god nam je loše ili kontrole nad celom situacijom, samo ukoliko je zona postignuća ili cilj suviše atraktivan, a sada nam je mnogo teško. To znači u normalnim uslovima mi ne želimo baš da mrdnemo zato što je sledeća zona zona straha, zatim ide zona učenja i na kraju postoji zona cilja. E sad, mi smo bukvalno katapultirani u zonu straha i zone komfora kada je korona počela. To je nešto što su svi osetili. To je nešto što su svi osetili i oni koji su bili direktno pogođeni, ja to volim da kažem da uporedim sa bacanjem kamena u mirnu površinu vode i onda će koncentrični krugovi da se šire. Ono što se dogodilo u epicentru je da oni koji su bili direktno pogođeni koronom dožive najstrašnije stvari, dožive traumu. A svi ostali polako su doživljavali onaj talas koji sledi. E sad, brdo kamenja je bačeno istovremeno i ta voda se prilično uznemirila. To je ono što nam se desilo u prvoj fazi kada smo imali glad za informacijama, kada smo pravili zalihe, kada smo tražili krivca, kada smo započeli sa teorijama zavere i kada smo osjećali setu za nekim prošlim vremenima kada nam je bilo baš dobro. Panika je bila kod nekih ljudi, a kod drugih je bilo poricanje svega što se događa. E, to sam isto htela da pitam, jer svi smo osetili strah, ali neki su izabrali da se suoče sa strahom i da vide kako će ono što je do njih moći da urade da se nekako reši i bore sa tim strahom. A čini mi se da je jedna grupa ljudi maltene imala strah da prizna da ih je strah i onda je bežala u neke odluke koje možda i nisu bile baš ispravne. Jasno. Mislim, mi imamo mehanizme odbrane. Strah nikome ne prija. Bilo bi divno kada bismo prepoznali svoj strah. Mi se plašimo straha u stvari. Ono čega se najviše treba plašiti je strah. Strah nas remeti, strah nas pomera ka nečemu što je novo, nepoznato, neizvesno i niko ne voli da se plaši. Međutim, on postoji. I divna stvar je, profesor Lieberman sa UCLA univerziteta UCLA je otkrio da se ova amigdala o kojoj smo pričali najbolje smiruje kada se prepozna strah, kada se prepozna osjećanje koje imamo, zato što su termini za osjećanje u kori mozga. Sve što aktivira koru smiruje amigdalu. Ako primetimo kako se osjećamo, onda možemo to da menjamo. Ako ne primetimo, a mnogi ljudi nisu primetili da se plaše, koriste mehanizme odbrane i vrlo nesvrsishodne reakcije. Otuda neki ljudi doživljavaju paniku, a neki ne. Ko doživljava šta zavisi od toga koliko smo rezilijentni. Da, e sad, šta je to rezilijentnost? Rezilijentnost je otpornost organizma na stres. Rezilijentnost je sposobnost da se brzo vratimo u igru. Rezilijentnost je neka vrsta kombinacije prošlog iskustva i genetike. Ono što smo dobili. Ja volim da to uporedim sa polugom, sa jednom klackalicom, u kojoj imamo teške stvari u životu, negativno iskustvo, imamo pozitivno iskustvo. Ovo uporište na toj klackalici, tačka oslonca, je na neki način genetika koja je pomerena, zavisno od toga sa čime smo rođeni. Ukoliko je pomerena na ovu stranu, mi smo vrlo vulnerabilni, vrlo nam je teško od početka u životu, još ako nam je detinjstvo teško, potrebno je mnogo toga da se uradi pozitivnog da bi se to izbalansiralo. Neki ljudi su tako rođeni. Srećna okolnost je da ovo uporište, ovaj oslonac, može da se pomera našim činjenjem.
Epigenetika upravo o tome i govori. Da mi možemo načinom razmišljanja, promenom načina života, da ojačamo, radeći na sebi i da pomerimo tu ravnotežu na pozitivnu stranu. Učenjem, poboljšanjem odnosa sa ljudima. To su sve stvari koje nam daju sigurnost i koje predstavljaju otpornost na stres. Da, ali sad onda znači može da se bude otporan na stres, je li tako? Da. A kako i uopšte da li mogu da se regulišu naše brige? Jer mi osjećamo i strah i brigu. To mislim da su dve najdominantnije emocije koje prate ceo ovaj period. Da, možemo da kažemo da je briga derivat straha. I da praktično strah nam je korisna aktivnost, jer nas štiti od opasnosti. Međutim, u situaciji neizvesnosti, kada postoji kriza ili korona, dešava se da te brige nemaju zaštitnu funkciju, već postaju opterećenje, demotivišu, pojavljuju se celi dan, traju i u prirodnom nekom okruženju i svakodnevici, brige pomažu da idemo ka cilju, da predvidimo prepreku, da savladamo prepreku, da planiramo svoje vreme i da planiramo konačan ishod. Kada brige nas obuzmu, pogotovo one koje ne zavise od nas, koje ne možemo da kontrolišemo. Kada brinemo što brinemo, u stvari. Kada brinemo što brinemo. Kada brinemo o drugima, što često pogoršava njihovo zdravstveno stanje, kada brinemo o stvarima koje su se već dogodile da se ne ponove, kada imamo doživljaj da nismo sposobni da savladamo situaciju, a to se sve dešava u koroni kada je neizvesno, onda ostajemo paralisani, ne možemo da spavamo, imamo nesanicu, napeti smo po ceo dan i vrtimo se u krug, razmišljajući bez akcije. Otuda je najvažnija stvar koju možemo da uradimo, da postavimo sebi pitanje koliko je ovo realna briga, koliko hipotetička. To se razlikuje od toga da li mogu nešto da uradim s tim ili ne. Tako da je prvo pitanje koje treba sebi da postavimo, mogu li ja nešto da uradim s tim? Ako je odgovor da, sledeće pitanje je koje su mi opcije. Treba izabrati najbolju opciju i videti šta može da se uradi odmah. Ako ne mogu ništa da uradim odmah, onda treba da isplaniram šta i kada mogu. Briga je anticipacija budućnosti. Mi razmišljamo šta će se događati. Imamo katastrofične misli. Šta ako se nešto desi? I ne živimo u sadašnjosti. Prošlost nam služi da se prisjećamo samo kolekcije neprijatnih iskustava. Mi ne učimo iz svojih grešaka i retko se sećamo dobrih stvari koje smo uradili i koje nam mogle da daju samopouzdanje. Znači, setite se prošlih uspeha, setite se kako ste savladali neku situaciju u prošlosti i to će vam omogućiti da možda nešto slično primenimo i sada. Ove brige koje nisu realne i koje su proizvod naše mašte i predviđanja negativne budućnosti, ja sam napravio jedan sistem koji štedi vreme. A to je moje vreme za brigu. Moje vreme za brigu je od 8 do 8.15 uveče. To znači, u tih 15 minuta namerno brinem za sve ono što u toku dana sam brinuo. Kad mi se pojave brige u toku dana, koje su nerealne, kažem stop, moje vreme za brigu je od 8 do 8.15 i namerno brinem. U tih 15 minuta, 23 sata i 45 minuta, ostaju za ono što mogu da uradim i ono što zavisi od mene. E sad, ako počnem da brinem u 9, sutra u 8 je moje vreme za brigu. Dobro, znači ipak mora da se da još neko dodatno vreme. Jeste, gledajte da to vreme bude udaljeno od vremena za spavanje. E sad, kako da budem sad i ovde? Zato što u ovoj prostoriji nema ničega što treba da me brine. Dakle, opet čovjek sebi da postavi pitanje da izanalizira da li ima realnih opasnosti ili ne. Ne, više ne. Utvrdio sam da nema realne opasnosti sada i sad ću da se skoncentrišem na ono što se dešava ovde. Otuda postoji mindfulness tehnika koja mi omogućava da budem prisutan u onome što radim. Tako da je dobro aktivirati onaj talamus stvarima koje su oko mene, tako što postavim sebi pitanje koje su 5 stvari koje trenutno vidim, 4 stvari koje mogu da dodirnem, 3 zvuka, treći zvuk ide teško, ako ćemo prevarimo, onda proizvedemo zvuk. 2 mirisa, drugi ide teško.
I tu možemo na različite načine. Jedan pacijent je rekao, ja uvek imam 16 mirisa svojih. I jedan ukus. Obično, ako nemamo neke stvari koje su jestive, možemo da zamislimo gođi sok, kakvog je ukusa. Dakle, definitivno briga može da se reguliše upravo na ovaj način. Da. E, ali sad, hoću da se vratimo malo i na stres. Ja sam gledala i ti često kažeš da je stres začin života. Ili poljubac smrti. E, da. I to je drugo. Ili poljubac smrti. Sad, ako se vratimo na ovaj prvi deo, da je začin života, ako ne staviš mnogo začina, jelo je bljutavo, ako preteraš, postaje nejestivo. Jeste. E sad, mi smo u stresu 2 godine praktično od kad je počela pandemija, sa manjim ili većim odmorima, da tako kažem, ali smo u stresu i to je hroničan stres. I sad je prosto moje pitanje da li može da se, kao što regulišemo brige, upravlja stresom? Kako da ne, pa da ne može da se upravlja stresom, mi bismo odavno bili mrtvi. Znači, mi imamo konce života u svojim rukama. Jedan od dobrih načina da formiramo što je moguće više predvidivosti u vremenu u kome je sve neizvesno, je da se držimo rutine. Rutine kad ćemo jesti, kad ćemo spavati, zavisi isključivo od nas. Ukoliko postignemo stalnost u tome, to je logistika za sve ostalo. Tako da je formiranje rutine dobar prvi korak. Dobra organizacija dana i balans, ili moderan izraz za balans, pošto je balans ipak jedna neravnoteža, je integracija privatnog života i posla. Mm-hmm. To je bilo jako teško uraditi u vremenu u kome se radi od kuće. Kako da ne? Mnogi su radili od kuće i mnogi će nastaviti da rade od kuće. Neki introverti su priželjkivali, ništa im se nije dogodilo u koroni, a drugi su baš morali da se prilagode. I prilagođavanje je suština borbe sa stresom. Ko se brzo prilagodi, taj opstane. Ko se ne prilagodi, puca. Tako da, dosta ljudi se već prilično prilagodilo na novu normalnost. Ja bih volao da se taj naziv promeni u sledeću normalnost, pošto će ih biti još. Da, nažalost. Nažalost, za neke na sreću, oni koji su se prilagodili će iskoristiti to da nešto nauče iz ovoga što nam se desilo. To je tačno. Nažalost, to može da bude dobra lekcija. Nažalost, mi ne učimo na svojim greškama, zato što doživljavamo da to što nam se desilo je još jedna potvrda da ne vredimo. To su naši unutrašnji glasovi koji su nam roditelji nametnuli da nismo dovoljno dobri i evo sad smo pokazali da nešto ne ide kako treba. Ne shvatajući, ja to baš volim da kažem često, da ako je ovo početna pozicija, a ovo naš cilj, ako krenemo i padnemo, pa ustanemo, to je naša nova početna pozicija koja je bliža cilju. Ponovo padnemo, sve smo bliže cilju. Nažalost, mi kad padnemo, teško se dižemo. Da. Neki imaju realan strah da se nešto ne ponovi. Ali sve više pacijenata dolazi koji su u post-covid sindromu, u post-covid depresiji. Da, ali to je nešto što ja čitam i predviđanja, dakle, svih onako ozbiljnih naučnika i naučnih institucija su da i onog trenutka kada prođe pandemija, naše mentalno zdravlje neće biti izlečeno. Dakle, mi ćemo još uvek imati neke posledice ove pandemije. Da, već ih osjećamo. Tako. Poslednja studija urađena u maju ove godine na 230.000 ljudi je potvrdilo da u prva 3 meseca, u prvih 6 meseci nakon preležanog COVID-a, svaki peti ima psihijatrijske tegobe. A u prva 3 meseca svaki treći. Koju vrstu tegoba? Depresija pre svega, anksioznost. Dolaze pacijenti koji su sa hipohondrijskim strahovima, koji stalno preispituju svoje telo i uvek pronalaze nešto. Da li je to realno ili nije? Mozak je pogođen. Virus je neurotropan. Da, to znamo jer smo gubili mirisa i ukusa kao jednu manifestaciju. To znači da je mozak, sad se otkriva, a od početka je tako. Mnogi imaju amneziju. Postoji onaj brain fog, odnosno neka vrsta kao da mozak nije tvoj, kao da je zamagljen tokom COVID-a i nakon COVID-a. Tako je.
To su sve tegobe koje mogu biti psihološko-psihijatrijske, a mogu biti i organske. Zato što je sigurno da je mozak jedan od organa u sistemu koji je pogođen. Toga će biti sve više. Znači, ne moramo proći COVID i proživeti COVID, proći koronu da bismo imali tegobe. Ali ako imamo neke tegobe, treba da se zapitamo da li je to posljedica korone ili ne. Da, dakle, definitivno budućnost nam donosi i novu diagnozu. Da ne govorimo o stresu, izvini. Da. Da ne govorimo o stresu koji već sam po sebi prilično remeti imunitet. To znači da naše misli, naše osjećanje i naše akcije, koje su uvek pod našom kontrolom, ja molim da se ovo negde evidentira, mi uvek imamo izbora. Lako optužujemo okolnosti, druge ljude, za naše stanje. Svako treba da se zapita šta je to što ja još mogu da uradim u ovoj situaciji. Znači, preuzimanje odgovornosti za svoje postupke je ovde presudno. Znači, mi moramo da se bavimo sobom i da utičemo na druge ljude i da budemo svesni da u komunikaciji sa drugima proizvodimo stres drugima, ne samo oni nama. Da, ali to je šta ja mogu da uradim i prema sebi i prema drugome. Ne samo prema sebi, je li tako? Tako je. Postoji jedna divna metafora koju sam skoro pročitao u 19. veku. Herman Melville se zove čovjek koji je napisao Moby Dicka. On je uporedio ljude i život sa tkaninom koja je gusto tkana, u više slojeva, široka, i svaka nit je čovek koji je u odnosu sa bližnjima. I praktično veza između uzroka i posljedica, onoga što mi radimo drugim ljudima, nam se vraća. Mi nismo izolovani na ovom svetu. Ako smo ljubazni, ta ljubaznost mora da deluje na druge ljude. Mi smo prestali da se smejemo. Divno je kada neko nekome kaže hvala. Divno je kad osetimo zahvalnost, pa makar je ne podelili odmah. Divno je kada razumemo druge, kada pokažemo empatiju. Postali smo sebični. Da. Svako gleda sebe. Nasilje je poraslo. Agresivnost je porasla. Bili smo zatvoreni dugo. To je nešto što neminovno stvara nemoć, a nemoć je najveći generator agresije. Tako da mislim da moramo da se pozabavimo drugima, vratit će nam se dobrim. Da. Ja se sa takvim razmišljanjem se apsolutno slažem. Ne mogu da ne pitam za sam kraj, mada je razgovor toliko divan da bismo mogli da ostanemo i dve emisije u njemu, ali eto, povoda da ti dođeš ponovo, ima puno tema, ali šta je to što nas očekuje u budućnosti? I ti si pomenuo i smeh, ja nekako mislim da nije slučajno zašto optimisti žive duže i zašto uopšte taj pogled na svet, hajde da kažem, iako znam da ti imaš drugačije razmišljanje na to da li je čaša do pola puna ili do pola prazna, a to mi se sviđa. Ja gledam kako da je napunim. Neću da gubim vreme razmišljajući da li je do pola puna ili prazna. Uvijek je puna, samo možda vazduhom. Da, ali nečim jeste. E sad, i ko je pogođeniji, optimisti ili pesimisti, i šta nas očeka u budućnosti? Pesimisti. Optimisti, dakle, to je još jednog razloga da se smijemo. Jeste. Optimisti se razlikuju od pesimista u tri kategorije. To je taj takozvani eksplinatorni stil, način na koji se objašnjava život. Naime, pitanje je ko je kriv. Pesimista kaže ja sam kriv. Optimista kaže drugi su krivi. Ovo je na ivici neodgovornosti. Znači, pitanje krivice je ovde, a ne odgovornosti. Druga stvar je koliko će ovo da traje. Pesimista kaže večno. Ovo je samo jedna od 60 doze vakcine koje ću primiti. A optimista kaže ne može da traje dugo. Koji deo života je pogođen? Pesimista kaže moj ceo život je propao. Optimista kaže pa imam ja i druge delove života koji su mi značajni. Ja nisam za slepi optimizam, već za argumentovani optimizam koji podrazumeva neku vrstu samopouzdanja i akcije koju ću sprovesti ka svom cilju. Znači, ne nadam se, nego delujem. I to u pravcu koji ja odredim.
A pri tome sam odgovoran za svoje odluke. Znam da ću se vakcinisati. Što se ljudi ne vakcinišu? Zato što se boje da donesu odluku. Jer ako donesu odluku pa se nešto dogodi, onda sam ja odgovoran za svoj čin. Ako čekam, onda je neko drugi odgovoran. Da, lakše prebaciti krivicu na drugog. Imamo tu i nerealni pristrasnost optimizma. To je varijanta da neće mene, sve druge hoće. Neće mene rak, ja se nikad neću razvesti, moja deca su talentovana. I to je tako. Ja verujem u to i zbog toga neću da uradim ništa što bi preveniralo nešto neprijatno. Otuda mogu da imam katastrofične misli šta ako, pesimista ih ima, koje treba na neki način preokrenuti opet kroz akciju. Ja tu imam jedan alat koji je jako zanimljiv. Šta ako idemo do kraja, znači do 100% lošega, do smrti, ludila, biram hranu po kontejneru, sam sam sa svojom mačkom, znači udarim do zida, šta je najgori scenario i postavim pitanje koja je verovatnoća od 0 do 100 za taj najgori scenario. Ne postoji. Vrlo mala. Ako i postoji, postavim sebi pitanje šta mogu da uradim da to sprečim. Sljedeće pitanje je koji je najpovoljniji ishod u ovoj situaciji. Ne kažem šta će se najbolje desiti jer se lepe stvari ne dešavaju, retko. Samih proizvedeš. Samih proizvedem. I onda pitam sebe šta ću da uradim da to postignem. I nema katastrofičnih misli. Moje vreme za brigu je 8. Da. A ja kažem šta ću da uradim, da se vakcinišem i da pomognem i sebi i drugima da konačno ovo prođe. Tako i da je. Nešto iz toga naučim. I kada biramo informacije u koje ćemo da verujemo, mi imamo jedan vrlo čest mehanizam kognitivne distorzije. To je pristrasnost potvrđivanja. Mi biramo da čitamo ono što odgovara našem početnom stavu. Odbacuje se sve što nema veze sa mojim bazičnim uverenjem. To znači ja samo potvrđujem iznova. Tome pomaže i algoritam na Google koji mi servira slične informacije koje sam već našao. I ja definitivno potvrđujem, pogotovo u grupi istomišljenika. Svi mislimo isto i samo šaljemo jedni drugima novu potvrdu onoga što već znamo. A ako dođu nove činjenice koje me ubede u suprotno, da ne bi izgubio obraz, ja moram da nastavim da propagiram onu početnu poziciju sa kojom sam krenuo. Da, tu dolazimo do bežanja od straha, pa makar i u pogrešne odluke. Naravno. Da. Zato što moram da potvrdim da sam u pravu. To je najvažnija stvar u Srbiji. Da, nažalost. Ali ja mislim da mi o ovakvim razgovorima i onim što si ti na početku rekao sagovornicima koji zaista na naučnim činjenicama na pravi način gledaocima daju pravu informaciju, da je to u stvari možda naše proaktivno delovanje, da u stvari svega ovoga izađemo zdravi i pametniji, je li tako? Da. Hvala puno na vremenu i mi smo otvorili mnogo nekih tema, a i dogovaramo se za mnoge interesantne teme, tako da gledaoci su već pripremljeni da ćete videti ponovo. Biće mi velika čast. Nadam se da je ipak bila zona komfora. Ja proizvodim zonu komfora i vrlo često sam pre korone govorio da zonu komfora treba suziti da bi lakše iskočio iz nje. Kada je suzim do te mere da više ne mogu da izdržim, lako izlazim, ako imam atraktivan cilj. Da, i lako i praviš. Pa, pa ovdje nije teško napraviti. No, da. Hvala puno na vremenu. Hvala tebi. Moja današnja gošća je umetnik u pravom smislu te reči. Niko kao ona ne može na tako uzvišen i čist način da kroz muziku prenese emociju ljubavi i da kroz svoje slike, igrajući se bojama, otpeva svoje pesme. U društvu u kome, čini mi se, kompromis postaje način života, a prave ljudske vrednosti se, nažalost, zaboravljaju, ona ipak uspeva da traje sve ove godine baš takva kakva jeste, dosledna, jedinstvena i neponovljiva, jer ona je jednostavno Bisera. I danas reč ima Bisera Veletanlić. Bisera, dobar dan, dobrodošli i hvala vam što ste danas konačno sa mnom. Hvala na pozivu. Bisera, kako ste i kako se snalazite u ovom vremenu sada? Pa, ne znam da li je to snalaženje. Možda se i ne snalazim, ali nekako guram
kako znam i umem i sve u svemu dobro je. A recite mi, kako izgleda jedan vaš uobičajen dan? Moj nijedan dan nije uobičajeni dan. Svaki dan je drugačiji. Zavisno od mnogo čega, hvala Bogu. Ali nije dosadan i nije nepredvidiv. Da. Ajde, tako da kažem. Ali uz dobre ljude, prijatelje i same bisere, to nekako teče, ide i podnošljivo je, da, ajde tako da kažem. Šta znači same bisere? Pa da bisera nije takva kakva je, ko znaka, možda bi je bilo gore, a možda da nije takva kakva je, možda bi je čak bilo daleko bolje. Mislite to sad kad onako gledate, vi ste imali dosta prilika. Imali ste, mislim, priliku za takvom inostranom karijerom kakvu, pa ne znam, da li bi iko mogao da napravi, a vi ste se nekako vratili ovde i sad kad kažete to da li je mogao da bude bolji, jel razmišljate da ste možda u nekim izborima pogrešili? Volim ovu zemlju, volela sam Jugoslaviju, jer ja sam Jugoslovenka i ja sam volela da se vratim kući. A to što sam sve ostavila, ponekad mi onako dođe, Bože Bisera, što si blesava, svašta si nešto mogla, pa onda da se vratiš. Ali ja ne bi mogla toliko da čekam. Ja sam volela da se vratim. Da. Pa sad šta je tu je? Nama je drago što ste se vi vratili, što nas obradovali vašim pesmama i vašim bićem. A sad kad pogledate na muziku nekad i sad, kako vam to izgleda? Slušaj, muzike ima i ovakve i onakve. Ima vremena i ovakva i onakva. Sve zavisi samo od nas. Ali sve zavisi, podvlačim crvenim, sve zavisi od nas. Da. Tako i muzika. Je li ima mesta da se u vašem tom neuobičajenom danu malo bavite i zdravljem i zdravim navikama? Pa zdravljem se bavim zato što me zdravlje tera da se njime bavim. Je li to znači da se u mladosti niste bavili njim, da vas nije teralo? Ne, pa kad si mlad, onda je dovoljno što si mlad. Šta sad još i da mislim na zdravlje? Šta će mi razmišljanje o zdravlju kad sam mlada ili mlad ili mladi, jel? Obično počinješ da razmišljaš o zdravlju kad dođu te neke godine. I to je normalno, bar ja tako mislim. Jer ako ćeš ti od početka početi da brineš o zdravlju, da ideš stalno na neke kontrole i uvek se dobro završavaju i sve to, onda ti je ta mladost malo je krnjaviš, malo je... Oduzimaš je malo od te mladosti prosto, jer si dobro, da nisi dobro, išao bi, ali pošto si dobro. Možda ne da brineš, nego da prosto bude deo rutine, neka prevencija. Ne, mislim da ne. Ja, da. Eto, tu se ne slažem. Ja mislim da ne. Ajde da pričamo o slikanju. Ajde. Otkud vi u slikarstvu? Iako znam da je to jako dugo, još od 90-ih godina. Od 85-te. 85. Dakle, još duže nego što sam ja mislila. Jeste. Ja sam se u to vreme, kad nismo baš imali posla, 85. znamo kako je bilo, pogotovo za ovakve kao ja, onda sam se jako puno družila sa slikarima, među njima sa Ljiljanom Bušsač. I učila sam u njenom ateljeu sa svim slikarima i to je bilo prekrasno vreme. Taj miris boje, taj razgovor, ta razmišljanja njihova. Ja sam samo gutala i punila se. Jednog dana su mi dali, Buba mi je dala neku daščicu. Da probate. Da probam. Ja sam počela da čeprkam i krenulo mi. Ja sam napravila onih hamera velikih. Znate, napravila, ne znam, 20-ak odmah. S tim što sam uvijek čekala od njih
da mi kažu kad je dosta, ja se zaletim, pa onda ne znam da stanem. Pa onda što je ispalo jako dobro, Božu Bogu, da upropastim odmah. Onda veli dosta, ne više. Sad treba stanem. I samo maknu sliku. Da. Ali ja znam da je i Olja Ivanjicki vas prilično bodrila u tome, a znam i da su pojedini likovni kritičari vaše slikanje ocenili kao... Pa, ajde da citiram, fantastično. Znam čak da ste i vi rekli da je vama slikanje po platnu kao da pevate po tom platnu. Da, pa rekla sam kad god ne pevam, a to vreme nisam uopšte pevala jer nije bilo posla. Ponavljam, za mene bar nije bilo posla. Za ove druge ima kao i danas što imaju puno posla, zna se zašto. Ali onda sam ja nekako te boje slagala kroz pesmu, kroz sebe samu. Je li ima motiva pesama vaših u tim slikama? Pa ima. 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 Da. Ja bih isto rekla, gledala sam neke slike. Da, rekla. A Bisera, sad rekli ste da stvarno ova godina nam je toliko gubitaka donela svakom od nas. Jeste. Kako se vi nosite sa tim gubicima? Gledaš da što manje misliš na gubitak, odnosno da pokušaš nekako da ga metneš sa strane i da tom gubitku objasniš da ti nastavljaš dalje i za njega ili nju, i za sebe i za sve ostale oko sebe. Sad, to sve dosta glupo zvuči, znam, pa zvuči i meni glupo dok pričam, ali nema drugi način. Pa ne zvuči. Imaš glupo, onaj drugi smisao. Način gde ljudi jednostavno prebrišu čoveka koga više nema i šibaju dalje, baš ih briga. To ne bih mogla ni... Dobro, to je, znaš, mislim, to su neke ekstremni slučajevi koje ne treba uopšte spominjati, čak što više. Da mora da ima snagu da ide dalje, a da opet ostavi neka sećanja za sebe, možda je to... Pa da, pa sećanja stoje dok si živ. Da. Sećanja su stalno uz tebe. E, a sad, Bisera, evo, kad smo pomenuli sećanja, koji aplauz najviše pamtite, odnosno koji vam je najdraži? Jel postoji takav? Recimo zadnji, evo ajde sad mi je palo na pamet, mada to nije najveći aplauz, možda i je. Dobro, vi ga pamtite najviše. Bata Kovač je imao koncert pre 2 meseca u Nišu gde je dobio za životno delo nagradu i bila je veliki broj pevača, kolega, divnih pevača zaista i ja sam bila. I ceo koncert, veliki orkestar njihov, fantastičan orkestar. Ja sam pala skoro, nisam mogla da verujem, zaista da tako dobro zvuče to, sve mladi ljudi izuzetno dobro rade. Imaju ritam, imaju vuku, nose, to je tako kako se kaže. I onda sam ja na kraju pevala Zlatni dan, taj čuvena himna. Ja sam to pevala, publika je bila fenomenalna, mala je to reč, premalena, to je više od toga. I ja se lepo poklonim i ono, dum, tras, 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 Bisera, Bisera, ja vičem Bata, Bata, oni Bisera, Bisera, a ja Bata, Bata. I onda, ajde, otpevamo mi zadnji refren još jedan put sa bendom. Ja se lepo uredno poklonim i krenem. Oni ove, ja se vratim ponovo. Sad ja sama a kapela pevam. Svi ustanu i svi počnu da pevaju kao da smo vežbali. Neverovatno. I mene onako 300 ježeva prošlo. Držim glavu gore, vičem Bisera, nemoj samo da kreneš, da spuštaš te suze. I pevamo jedan put, i pevamo. I nikad kraja. Eto, to je to zadnje. Ali to je sjajno. Gde je ta niška publika, ja joj se klanjam i ovom prilikom, učinila da sam ja... počela opet da verujem da ima dobrih ljudi, dobre muzike, dobrih slušaoca, mislim, svega dobrog ima. Da. Evo sad, vaš glas i vaše pesme isto tako
ajde, upotrebit ću reč frenetično, možda se vi nećete složiti, deluju i na sve nas i emotivno i gađaju nam svaku ono crticu te emocije. A ja sam u jednom vašem intervju čula da ste vi rekli da vi uopšte ne volite kako pevate. Je li to moguće? Od prilike da ja dok pevam, ja sebe slušam i to je jedini način da pratim i kontrolišem. Ali kad ja dobijem snimak, meni je to koješta. Da li je to moguće? Moguće. Što? To je bisera, šta sad? Dobro. Šta da radimo? Ostavite me bez teksta. Meni je to... Onda ste vi usamljeni u takvom razmišljanju. Mislim da ste onda jedini. Mislim da ste onda jedini. Daj Bože da sam usamljeni. Koji tako mislite. E sad, opet negde živimo u ovim nekim stresnim vremenima. Znam da slikate, evo rekli ste nam, muzika. Jel postoji još neki način i kako se opuštate? Ja znam da volite pijacu. Bar ste je voleli. Volim. Volim, jako volim pijacu. Ali zaista volim pijacu. Tamo mi je prijatno. Obožavam da gledam kad lepo slože voće i povrće, onako lepo bude slože. Te boje su meni fascinantne, to volim. Volim ići u ribarnicu, volim da idem sa kumom na Adu, recimo, to mi je... To je onako doživljaj za sebe. Volim da se družim sa prijateljima. Pa volim ja puno toga zapravo. Da, i zapravo volite zdrave stvari. Evo odmah da vam kažem, volite boje na pijaci, voće i povrće, volite da idete u ribarnicu, volite da idete na Adu da šetate, volite da se družite s ljudima, pa da li postoje onda išta zdravije od toga? Znači, ipak se vi bavite vašim zdravljem. Došli smo do tog pitanja. To je jedno prirodno moje stanje. Tako je, pa da. Nisam ja radila na sebi da zavolim pijacu, da zavolim ribarnicu. To je u meni od kad sam ja. Volim biljke, volim da imam neke biljke, pa mi su pred vratima, pa mi onda neko mazne, pa onda ja metnem drugu biljku, pa opet nestane. Zalivam uredno i tako, mislim... Ali zabavno je, što da nekako, nekome čini to što je uzeo moju biljku, neka mu je u zdravlje, šta? Pa i to je zdrav način razmišljanja, vodno da vam kažem. Apsolutno. I vaše razmišljanje je zdravo razmišljanje, draga moja Katarina. Mora tako da bude. Ako zdravo mislimo, onda smo i zdravi. Ne, zdravo mislim to. Dogod mislim ovako kao sad, bit će sve okej. Tako je. E sad, ajde pred kraj da vas pitam... To vas verovatno svi pitaju, ali evo ja ne mogu da propustimo da vas ne pitam šta je to što jedan neuobičajen biserin dan napravi zlatnim danom? Postoji nešto? Pa onda jedino da vam otpevam taj refren, da vam to bude odgovor. Jer svako mudrovanje neće daleko otići. Ja ću sad malo... Meni bi taj zvuk u suštini napravio meni da mi danas bude zlatan dan. E, hoću za vas. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan. Dan ljubavi, kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe ta 2-3 minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan. Suncem okupan. Bisera, ja sada znam, ali evo, vučim se ovo sa sobom. Zašto vas obožavam svo ovo vreme? Da. I hvala vam što ste danas bili sa mnom. Hvala što ste me pozvali. Beskrajno vam hvala.
Danas sa nama ispred kompanije Sensa, magistar farmacije, nama poznato lice Milica Nestorović. Pričamo o sprejevima za nos Marisol. Milice, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Stiže nam zima, sa zimom boravak u zagrejanim, zatvorenim prostorijama i jedna od stvari koja mnoge muči, a ja znam, je taj suv vazduh i zapušen nos. Šta možemo da uradimo da to sprečimo? Pre svega, o higijeni nosa se u poslednje vreme sve više govori. To je nešto što nam je oduvek predstavljalo neke izazove. I pod higijenom nosa pre svega smatramo ispiranje te nosne sluznice kojom odstranjujemo nečistoće, alergene, viruse, ali i hidriramo cilije koje jedino kada su vlažne, kada nije znači suva ta sluznica nosa, kada su cilije vlažne mogu da na adekvatan način obavljaju svoju funkciju. A nos kao početak našeg respiratornog sistema obavlja veliki broj važnih funkcija, ne samo disanje, on ima imunološku funkciju, funkciju čula, mirisa i jedino kada je prohodan može na adekvatan način obavljati sve te svoje funkcije. Da, e sad kako mi da izaberemo tip rastvora, odnosno koji su tipovi rastvora najpogodniji za održavanje te higijene nosa i koji su to elementi koji utiču na njegovu efikasnost? Higijenu nosa možemo vršiti fiziološkim rastvorima, rastvorima morske soli ili morskom vodom. Prednost bih dala morskoj vodi zbog njenog bogatstva elementima i manganom i fluorom, kalcijumom, kalijumom. Svaki od njih doprinosi znači, tim blagodetima morske vode. I ti rastvori mogu biti izotonični i hipertonični. Izotonične rastvore koristimo kada želimo ispiranje i svakodnevnu higijenu, hidriranje. Ali kada imamo natečenu sluznicu, onda su nam potrebni hipertonični rastvori. Oni mogu biti u različitim koncentracijama od 2,2 do 3,7%. I oni služe kao prirodni dekongestivi, odnosno oni osmozom smanjuju otok sluznice i omogućavaju znači bolju prohodnost naših disajnih puteva. Kompanija Sensa ima različite tipove sprejeva kako bi izašli u susret svim našim korisnicima. Danas bih posebno o našim džetovima. U pitanju su Marisol Jet i Marisol Strong Jet, hipertonični rastvor i morske vode. Morska voda je poreklom iz zaliva Cancale u Bretanji, karakteriše izuzetan kvalitet i čistoća. Hipertonični rastvor i nazalna dekongestija bez nekog ograničenja u dužini primene, što je izuzetno važno. I ono što bih naglasila da su dva tipa rastvora, odnosno raspršivača. Kod džeta imamo delikatno raspršivanje, pa je namenjen i bebama starosti od 3. meseca pa naviše, dok je kod strong džeta raspršivanje u obliku snažnog mlaza gejzira, pa je namenjen deci starijoj od 3 godine. Dakle, Milice, kompanija Sensa vodi računa o svemu. Tako je, tako. Hvala vam puno što ste danas bili s nama. Čemu. Hvala vama. Mi smo stigli do kraja još jedne naše zdrave priče i meni na pamet pada misao Hans Christiana Andersena, čoveka čije su knjige na jedan toliko lep način obeležile moje, a verujem i detinjstvo velikog broja vas. I kada su njega pitali o muzici, Hans Christian Andersen je rekao: "Tu gde nestanu reči, muzika govori." S moje tačke gledišta, on je bio potpuno u pravu. Mi ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Vidimo se.